Nakon osnovne škole koju je završila u rodnim Golubincima, Irina Nešić je upisala smer tehničar drumskog saobraćaja u tehničkoj školi u Staroj Pazovi, a svoje srednjoškolsko obrazovanje završila kao najuspešnija u generaciji. Kaže da nije ni slutila da će biti ovako zadovoljna. Imam najlepše utiske sad na kraju za sve ove 4 godine i da sam sa profesorima jako zadovoljna, da su nas veoma dobro učili i da imam veoma dobro stečeno znanje. Irina je nosilac Vukove diplome i planira da upiše saobraćajni fakultet. Bila sam sve 4 godine 5.00, imala sam takmičenje, odnosno trebala sam jedno takmičenje republičkog saobraćaja, ali zbog korone nisam, ali sam prošla na školskom. Imala sam vannastavne aktivnosti, kao što su, bila sam član vršnjačkog tima za karijeru vođenja i savjetovanje onda i ostale druge vannastavne aktivnosti. Direktor tehničke škole Saša Đekić je čestitajući i poželeo maturantima da nastave da rade na sebi kako bi postigli svoj maksimum u životu. Izrazio je zadovoljstvo ovom generacijom koja je uspešno odgovorila na sve izazove, u kojoj imaju 3 nosioca Vukove diplome, a preko 20% njih nakon diplome odmah dobija i zaposlenje. Posebno mislim da sada imamo jako dobre učenike koji su se dobro snašli u svim oblicima nastave i ovoga puta imamo i nosioce Vukove nagrade, imamo jako uspešne učenike u više oblasti i zaista prvi put je zaista bila ozbiljna borba za đaka generacije. Imamo veliki broj učenika koji su išli na prakse u kompanije i moram da naglasim da će dobar deo učenika nastaviti da radi u tim kompanijama. Veliki je uspeh od svakog učenika napraviti dobrog čoveka, uspešnog građana ove zemlje. Svakom se treba približiti na pravi način, što direktor Đekić smatra za najveći uspeh tehničke škole koja obrazuje učenike u oblasti mašinstva, saobraćaja i grafike u 4-godišnjim i 3-godišnjim smerovima.